videa, da kažem na videu se mi umračite nogu. Kukucate pre ideo. Kjer zavrtite čigro, ovo je čigra. Ako bude 5 lajka na ovom klipu, napravit ću mračna tajna Google poslednju epizodu, tako da, ljudi, ako ste uništili like, obavezno ga uništite i ajde da počnemo. Sad sam već zaboravio šta ćemo da kucamo. Ajde, razmislim. Ako kucate Boči park, svi vjerovatno znate šta je to. Ajde, ovdje totalno nema ništa. Ajde, sad idem spavati. Ćao, ljudi. Čovjeka pizza. Šta je ovo? Šta je ovo? Boči park. Ništa više. Neću ovo da zovem. Neću ovo da zovem 100%. Ako kucate... Ok, to je moj bio tata, ne znam šta. Ja sam ovo bio jednom kucao, znači na TV-u sam tamo kucao. Ajde sad tražimo šta već. Ako kucate... šta već, ajde razmislim malo. Iz Google Down. Pisat ćemo? Ne, ništa. Ako kucate, ovo je najpoznatija Google tajna, ako kucate Google i 1998 Google Mean, ma nisam to htio bre da kucam. Google Mean. Ako kucate, izbaci vam ovo tu, drugo što vam izbaci 3-4 sat, gledajte, nisam verovao da će ovako ružno da izgleda. Ljudi, to je bilo klipa, ne stiže vam se like, subscribe, komentar, da podelite klip i ono zvonce za sve i čao.